Ok, izgleda se čujemo. Samo da je uključim merenje vremena. Ok, imamo svetlu tablu i tamnu tablu. Takvo nam je osvetljenje improvizovano, kao što i sve ostalo improvizovano. Pa, evo nas. Prethodna epizoda na tamnoj tabli piše, ja se nadam samo da se ovo nekako vidi. Probamo premještanje reportera makar malo. Koje će dati zanemarljiv efekat. Dobro, počekajmo. Dakle, prethodna epizoda uveli smo pojam prekidačke ćelije. Dakle, to je jedan deo kola koji hoćemo da modelujemo kao celinu, kao blok. To mi je sa raznih drugih predmeta poznato. Cela automatika je bazirana na tom načinu pristupanja problema. Ok, i šta smo imali? Imali smo prekidači diodu, imali smo jedan kalem, evo ga ovde induktivnost L, i imali smo discontinuous conduction mode. Discontinuous conduction mode, dakle imali smo napon V1 koji je primenjen kada je uključen prekidač na kalemu. Dakle, napon V1 dođe na kalem kada je prekidač uključen. Kada je prekidač isključen, dok struja kalema teče, imate napon V2 koji je manji od nule, koji dođe na kalem. I onda u jednom trenutku dioda prestane da vodi i ta dioda kad prestane da vodi uđete u discontinuous conduction mode. Da biste bili sigurni da ste u discontinuous conduction modu, ja sam vam izveo jedan uslov prošli put, sad ću na drugi način da vam izvedem taj uslov. Kaže ovako, V1 je veći od nule, to sam već rekao, to smo pretpostavili, V2 je manji od nule, mora da bude, inače bismo stalno povećavali struju kalema. I imamo da je prekidač tokom DTS je S on. Kakav uslov treba da bude ispunjen da bi bili u discontinuous conduction modu. Ja sam prošli put računao D1, D2, pa D1 plus D2 treba da bude manje od 1. Možete da postavite ovako, da je D V1 plus D' V2 manje od 0. Zašto je to tako? Pretpostavite discontinuous conduction modu. Neka vam je ovde vreme, neka vam je ovde i L. I onda vi od 0 počnete i rastete do neke, sa strujom do nekog dela. Do neke struje. Ok, to je ta struja I1. I onda posle toga primenite napon V2. Taj napon V2 kad primenite, ako biste terali sa njim do celog TS, morali biste da padnete ispod 0. Dakle, pošto je kontinualna struja, pošto je ovo manje od 0, dakle, odavde do ovde imate negativan prirast struje, dakle, struja će da vam padne ispod, negde između, a to je ovde, ćete morati da uđete u discontinuous conduction mode. Dakle, ovo je dosta zgodna fora da vam omogući jednostavnije računanje u nekim situacijama, to je u skoro svim situacijama. Dakle, vi kažete, meni interesuje discontinuous conduction mode, dakle, volt second balance bi bio negativan kada bi bio u continuous conduction modu, dakle, pala bi mi struja dole. Naravno, ona neće pasti zato što će se ovde namiriti volt second balance tako što će da prestane da vodi struja diode. Uzmete taj uslov, raspetljate ga ovde, dakle D' V2 vam je V2 minus DV2, ja sam sada koristio prednosti online nastave, da vam to ne pišem online na tabelu. Onda izvučete D pred zagradu, dakle DV1 minus V2 je manje od minus V2, dakle ovo samo prebacite V2 na desnu stranu. V1 minus V2 je veće od nula, jer je V1 pozitivno, a V2 je negativno, prema tome ovo je nešto sigurno pozitivno, i onda vam je D manje od minus V2 sa V1 minus V2. Dakle, minus V2 je pozitivno, V1 minus V2, dakle pozitivno, minus negativno, minus minus, dakle daće plus, i to je to. To mi je uslov za discontinuous conduction mode. Ono što sam vam izveo prošli put, to je loss free resistor, i taj loss free resistor izgleda ovako. Imate emuliranu otpornost, dakle to je ovaj otpornik ovde, i on uzima nekakvu snagu, kao svaki otpornik. Međutim, ta snaga se ispaljuje odmah na ovom izvoru konstantne snage koji je prenosi na izlaz naših switching cella. I ovo vam je averaged model za switching cell. Dakle, vi kad radite averaging, samo switching cell zamenite sa ovim ovde. Na taj način ste rešili nelinarne elemente u kolu. Ostali elementi koji su linarni, averaging, kako ste učili na energetskoj elektronici osnovnoj, averaging ne utiče na karakteristike linarnih elementa. I izveli smo da je RE emulirana otpornost 2FSL kroz D na kvadrat. To će nam biti potrebno nešto kasnije. Međutim, moramo da uradimo još nešto. Dakle, to je korak plus. Taj korak plus kaže da li je ovo jedina prekidačka ćelija koja mi radi posao na ovaj način? Šta to znači? To znači da ovo nije baš sa svim dovoljno da vam pokrije čak ni sva tri osnovna konverta. Međutim, šta radi prekidačka ćelija? Prekidačka ćelija ima jedan kalem L.
taj kamen, evo ga, na njega aktivnim prekidačem, prekidačem koji vi kontrolišete, evo ga ovde, S, dovodite napon koji je plus, minus, V1. Okay. I taj V1 će da bude veći od 0, tako V1, veći od 0. Okay. A ako je tako, on zaleti struju koja ide na dole, kao što je ovde struja išla na dole, evo je ovde VL. Ja namerno hoću da imam analogiju u crtežu, dakle da imam vertikalno postavljen kalem i struju koja je kao vodena struja koja ide nizbrdo. I pošto ide nizbrdo, dioda mora da ide na ovu stranu, da bi zaletela se struja pozitivna IL, mogla da prolazi dalje. Dakle, ovdje će da bude D. I ovdje imam napon plus minus V2 i to V2 će morati da bude manje od 0. Kako će da izgleda ekvivalentan model? Pa, isto ovako. Zašto će da izgleda isto tako? Zato što zapravo nema nikakve razlike u kolu. Kako nema nikakve razlike? Pa samo su prebačeni prekidači dole, dakle u donju granu su prebačeni dioda i prekidač. Vi imate napon, čak su i dijagrami potpuno isti, dakle napon na kalemu će da ima isti vremenski dijagram kao i u ovom slučaju. Struja kaleme će da ima isti vremenski dijagram, struja diode će da ima isti vremenski dijagram. Napon na prekidaču i napon na diodi verovatno će čak i oni imati iste vremenski dijagrame, mada nam oni nisu ni od kakvog značaja. Zašto je ovo bilo bitno? Zato što sada možemo baš lepo da generališemo primjenu ovoga na tri osnovna konvertora. Tri osnovna konvertora, ajde da počnemo. Bak, e sad se ja nadam da ću ja to moći da nacrtam ovde kako treba. VIN neka budu mala slova i neka bude dovoljno prostora za korišćenje prednosti table. Evo ga, SD i evo ga kalem. I ovde imam kondenzator. I ovdje ću da imam potrošičku i ću ja u daljem tekstu da zovem i out. Posle ćemo malo da generalizujemo to, dodat ćemo mu nekakvu provodnost, još tako neka stvar. Dakle, ovo je C, ovo je A. Okay. Onda imamo boost, booster, evo ga, plus V in. Prvo nailazimo na kao L, struja i L. Onda imamo prekidač S. Evo je bio ovde D, nije došla to nacrtano. Kondenzator C. I evo ga ovde i out. I imamo back boost. I taj back boost će da izgleda kako smo i počeli sa njim. Isto, V in. Prekidač. Kalem. I L, dioda, odatle smo i izmislili sličan cell. Onda ide ovde kondenzator, čekaj malo taj kondenzator da pomerim na desnu stranu, iz razloga koji će postati jasni za neki minut. Dakle, kondenzator podesim, pomerim malo još desno. Evo C. I ovde neko mi ide i L. Ok, to je to. Znači, šta je moja ideja? Moj cilj je da identifikujem switching cells, dakle, hoću da pokažem da je koncept switching cella upotrebljiv za modelovanje tri osnovna konvertora. Dakle, da ja mogu da iskoristim to kao zajedničku osnovu za analizu. Dakle, da razvio sam neki pattern, razvio sam neki model i sad hoću to da plug-in, da prodam na više mjesta jedan u jednu istu analizu. Switching cell, evo ga ovde prvi. Ajde kod tog switching cella da označimo gde se šta nalazi. Prekidač pin 1, dioda pin 2, kalem pin 3. Ok, nisam pogodio baš flomaster koji piše. To će sad biti malo teže, pošto nisam davno snimao. Važi, ajde probamo s ovim. Onda imam ovde oznake iste. Dakle, na prekidaču pin broj 1, ovo je tek katastrofa. Evo ga. Onda, pin broj 2 je na diodi i pin broj 3 je neutral na kalemu. Ok, pin broj 1, pin broj 3 na kalemu, pin broj 2. Onda, ovde imamo switching cell, kalem, dioda i prekidač. Dakle, uvek identifikujete kalem, prekidač i diodu i evo ga, ovde će da bude pin broj 3, pin broj 2 i prekidač pin broj 1. I na kraju dolazimo do onoga od čega smo počeli. Pin broj 1, pin broj 2, pin broj 3. To je to.
I sada treba da napravimo circuit averaging. Kako se radi circuit averaging? Prvo da ispoštujemo označavanje. Karakteristike ovih izvora, oni će biti zamenjeni sa running averages, međutim oni su sa niskofrekventnim spektrom, dakle njihov spektar neće da ima značajne riplove, prema tome ništa se praktično neće promeniti. Dakle, formalno će da se promeni, bit će zamenjeni srednjim vrednostima, međutim suštinski mi u praksi tretiramo da je to isti ulazni napon, što on ima ripple na 50 Hz ili 100 Hz, nema veze. Ok, to je to. Sljedeći korak je da zamenimo switching cell sa average modelom. Zamjena sa average modelom, e sad ja ne mogu to dovoljno precizno da se ima. Možda ima smisla probati sa čistom krpom. Dakle, mislim, sa čistijom krpom. Ovojte, baš da insistirate na suviše čistim krpama. Mogu ove pinove da obrišem, pošto sam ih već mačeo. Dakle, ovo je bio bak. Kod baka je jedinica prekidač gde polazi RE bila ovde. Dakle, tu je bila jedinica, evo ga RE. Onda, ovde je bila trojka, evo trojka, ovde će da bude naš izvor konstantne snage. Izvor konstantne snage je ova snaga T od T. Ok, sve to. Onda imamo boost. Zašto je boost interesantan? Pa pogledajte kakav je switching cell kod boosta, ovo je ovde. Dakle, dvojka, katoda se puca u dvojku. Ovde vam je anoda na dvojici i tamo vam je bila, i ovde je bila anoda na dvojici. Zaboravio sam da vam to naglasim. Možete da vratite film unazad, dakle da je ovde pin broj 2, ovde pin broj 3, ovde je jedinica koja je označena. Dakle, to je donji tip switching cella. Nama to ne menja ništa. I na isti način taj switching cell izgleda. Hajde sada da zamenimo nelinarne elemente, drugim nelinarnim elementima. Zamenimo prekidačke elemente nelinarnim modelom za averaging. Taj nelinarni model za averaging će da izgleda ovako. Dakle, ovde je bilo trojka, na trojici se sustiču od prekidača. Od prekidača ide emulirana otpornost. Evo ovde RE. Onda ide izvor konstantne snage. Ovde izvor konstantne snage. I ta izvor konstantne snage ide ovo u frem izlazu. Ta izvor konstantne snage je snaga T od T. Sam da vidim, dakle, dioda jeste, gde je dioda, tu izlazi izvor konstantne snage, gde je kalem, tu se sustiču tačke, E je gde je prekidač i to smo završili. I na kraju, naravno, ono od čega smo počeli, što je najjednostavnije, dakle, samo zamenim ovde, average modelom, ovde ide emulirana otpornost RE, P od T. To je to. Ok. I šta vidite? Vidite da su sva tri kola nelinarne. Zašto? Za nelinarno kolo je potreban jedan nelinaran element. Tačno jedan nelinaran element imate. Izvor konstantne snage, izvor konstantne snage, izvor konstantne snage. I to je zavisni izvor konstantne snage, to nije nezavisni izvor konstantne snage, nego zavisan, zavisi od snage koja se disipira na otporni QR. S druge strane, vidite da je kolo prvog reda. Dakle, kada ste uradili averaging u discontinuous conduction modu, vi ste dobili kao rezultat nelinarno kolo prvog reda, ne drugog reda, i to je lakše za analizu, mislim, relativno lakše za analizu i svakako lakše da se stabiliše, da se zatvori povratna sprega, zato što vam je plant praktično najjednostavniji mogući prvog reda. Jednostavnije još ako je rezistivan, međutim, to gotovo da ne postoji u praksi. Ok, i to je to. I sad, šta vi možete da uradite? Možete da obrišete ovu levu tablu, to je da ja napravim pauzu. Možete da izanalizirate ove pojačavače, Bože. Vratilo me sećanje na rezistivna povratna sprega, zatvaranje povratne spregi kad je kolo rezistivno. To je onaj uprošćeni model kad se radi analiza pojačavača sa povratnom spregom. Dakle, nema nikakve veze sa tim, nego hoću ova tri konvertora da analiziram i to bi bilo zgodno da ih analiziram na neki jedinstven način. Da bih to izveo na jedinstven način, uočite nešto. Kondenzator, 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 potrošač, potrošač, potrošač. Dakle, svi oni imaju jedan nelinerni blok koji odvaja, čekajte da promenimo boju, dakle, ovo je taj nelinerni blok.
taj nelinerni blok vam odvaja izvor za napajanje i filterski kondenzator i potrošač. Evo ga ovde neki drugi nelinerni blok i evo ga ovde neki treći nelinerni blok. I kako se ti nelinerni blokovi na kraju analiziraju? Analiziraju se tako što ćemo ovde da označimo jednu struju koju ja označavam švajcarska struja, dakle struja dopunjavanja kondenzatora ICH i charging current ICH, evo ga ovde ICH. Dakle, to je struja koja ide ka paralelnoj vezi kondenzatora i potrošača. U slučaju energetske elektronike bez broja 2, vi niste imali kondenzator. Kondenzator, analizirali smo samo ustaljeno stanje i kondenzator je bio kicked out, dakle on je bio otvorena veza. I onda smo analizirali nelinarna kola koja dobijete kad izbacite kondenzator. Sada će nas interesovati šta dobijamo i šta radimo kada je kondenzator u kolu i kako izgledaju prelazni režim. Ja to neću da vam uradim na svakom od konvertora, nego ću samo da vam pokažem na primjeru buck konvertora. I sada možemo da pređemo na sledeći zadatak, da napravimo pauzu, da odrišem ovu tabu. Dakle, šta je poenta? Poenta je da smo zamenili switching cell u svim slučajevima sa loss free resistorom. Okay? I onda smo uočili da kole imaju potpuno istu strukturu, imaju neki nelinerni blok koji se razlikuje od konvertora do konvertora, imaju izvor za napajanje sa leve strane i sa desne strane imaju paralelnu vezu filterskog kondenzatora i potrošača. Naša ideja sada je da raspetljamo taj nelinerni blok i da vidimo kako ćemo od tog nelinernog bloka primenom linearizacije, pošto smo averaging već uradili, primenom gotovog recepta koji se zove loss free resistor, odnosno switching cell, kako ćemo da dobijemo linearizovan model u okolini radne tačke. To ćemo da radimo ovde, na primjeru buck konvertora delimično. Pauza. Ok. Evo i nastavka. Čini mi se da se snima Tom, samo da ja pustim vreme da teče, da ne bi beskonačno trajao čas. Ustanovio sam umeđu vremenu da je pomoćno svetlo, zapravo smetajuće svetlo, jer je odsjaj mi bušio oko, tako da je jednostavnije, sad sam ugasio to pomoćno svetlo, bit će onako malo mračna atmosfera, ali not much I can do. Ok, mislim da kupim nove reflektore. Gde smo sada? Buck konverter. Hoću za buck konverter da napravim model za upravljanje. Šta znači model za upravljanje? Meni treba neka linearna funkcija prenosa, koja će izvesno biti prvog reda, jer imate samo jedan kondenzator, koji mi povezuje ono što nisam označio, to je ovo ovde, Vout srednje, i ostale parametre u kolu, to buhvata duty ratio i tako dalje, Vin, hat, Eout, hat i šta sve ne, i to koristeći model loss free resistor. E sad, ja sam vam rekao, nisam siguran, mislim da se zove CL struja, jeste, CL se zove struja, ovo ECH je neka, ima istorijska fora, nešto smo Johan i ja, kad sam bio u Cirihu, se zavitlavali da je to Swiss current koja dopunjava i tako dalje. Inače, to je struja koja ide prema capacitor i load i zato ja nju zovem u beleškama za predavanja ICL. Naravno, nikada vam predavanja ne mogu dva da budu ista, zavisi šta vam padne dotičnog dana na pamet kada držite predavanje, pa onda malo izmenite oznake, at least. Ok, zašto mi je bitno bilo da napomenem tu struju? Zato što sam ja pretpostavio da će Vout biti čvrst. Kako to znam? Tako što imam kondenzator. A kakav je taj kondenzator? On je biran da bude veliki kondenzator da drži čvrst izlazni napad. Prema tome, meni će zapravo interesovati ova struja dopunjavanja kondenzatora. Aha, a zašto mi je ona bitna? Pa evo ovako, sad ću da napravim sitnu digresiju ovde. Čekajte ovako, prva stvar da vam napišem koliko je RA. RA je 2FSL kroz D na kvadrat. Čisto da znate sa čim imate posla. Druga stvar, vi u sva tri slučaja imate kolo koje izgleda ovako. ICH, ovde imate kondenzator C, možete da dodate, ako hoćete, GL, dakle nekakvu inkrementalnu provodnost vašeg potrošača, što je i urađeno na vašem primeru u knjizi, u lecture notes, ovde će biti E out i ovde će biti plus minus V out.
Prva stvar koju ovde vidite, to je da sam averaging izbacio napolje. Dakle, kolo je averaged. I pošto je averaged, znam sa čime radim, neću sebe da maltretiram, da pišem svuda na dvučene linije i da komplikujem sebi posao. Dakle, razumem kontekst, pošto razumem kontekst, neću da se bavim formalizmima. Matematikom je. Ok. Druga stvar koja je, kako meni izgledaju jednačine ovog kola? Aha. Ovdje imam i C. Aha. Znači, C, D, V, C, to je DV out po DT. Po DT je jednako. Ovo je srednja vrednost, dakle, average quantity, još uvijek nisam radio linearizaciju, znači C, DV out po DT je jednako i C, što je jednako i CH, koju ću sada da izračunam, koja mi je važna zbog toga, minus GL puta V out minus I out. To je to. Dakle, ja za sva tri konvertora imam da će mi jednačina diferencijalna koja mi karakteriše biti da je dv out po dt jednako ich minus gl. Ako vam se ne dopada to gl koje sam sada dodao, napišite da je gl jednako nuli, pa ćete ispadne iz priče, gl v out minus I out. Ok, to je to. I to važi za sva tri konvertora. Dakle, ja sam sada izbacio ovaj right hand side part i sveo sam celu stvar na određivanje struje ICH. E sad ćemo to ICH da odredimo i to ćemo da odredimo, na primjer, u buck konvertor. Hajde za buck konvertor da odredimo koliko je ICH. Aha. Ok. Prvo, imam napon na RE. Koliki je napon na RE? Dakle, taj napon na RE je V in minus V out. Dakle, kolika snaga P od T? P od T je jedna. Znači, napon na RE-u je V in minus V out, V in minus V out. To su sve srednje vrednosti, međutim ja to više neću da pišem. Na kvadrat kroz RE. Je li tako? Dakle, to je kao DC quantity, dakle to je trenutna vrednost, ta trenutna vrednost digne se na kvadrat V in minus V out i podeli se sa RE, dakle, struja puta napon. A to vam je ujedno jednako, to vam je ujedno jednako čemu? ICH puta, aha, sam polako, to je PLT, sam polako. To vam je, nije mi to ICH potrebno, dakle ovo će da bude struja I, da ja zovem I1, a ovo ću ovde da zovem I2. Ok. To mi je P od T jednako, kako ću da stavim to I2, samo sekund da vidim, da pojednostavim celu stvar, da li mi je jednostavnije da I2 orijentišem na gore ili na dole. Aha, dobro, važi. To će da bude jednako snaga koja izlazi napolje, dakle bit će I2 puta V out, I2 puta V out. Dakle, dobro sam izabrao struju. Dakle, struja je postavljena onako kako treba, zašto? Zato što ovaj daje snagu nazad. V out mi je pozitivno, on daje snagu I2 puta V out, a snaga je ono što se disipira na otporniku RE. Ok. Šta imam još? Imam da mi je struja ICH, ICH, koja me jedine interesuje, jednaka I1 plus I2. Što je jednako? V in minus V out kroz RE. Dakle, to je struja I1. I onda imam struju I2 koju sam izračunao gore, a ona će biti, znači, plus, ovo ću da podelim sa V out, V in minus V out na kvadrat kroz RE V out. Što će reći da je ICH jednako? Sad nadajmo se da nisam napravio neku grešku u računu, to će biti V in minus V out kroz RE, to ću da izvučem pred zagradu, pa će ovde da bude 1, plus V in minus V out sa V out. Tako. Sad ovo ćemo malo da sredimo, to će da bude jednako, jednako, evo ovako, ICH, neka bude jednako V in minus V out kroz RE, V out dođe gore, V out minus V out, ostane mi samo V in, kroz dole V out. Dakle, ovo je V out
kroz VAut, ja mogu to da iskoristim prednosti table, jedinicu predstavim kao VAut kroz VAut, pošto je VAut različit od nule, to mogu, onda mi se ovo skrati sa ovim i ostane samo VIN sa VAut. Odnosno, to vam je jednako, i to je već ono što smo učili na energetskoj 1, odnosno na osnovnoj, dakle, VIN kroz RE, puta ona racionalna funkcija koja je VIN minus VOUT kroz VOUT. To je to. I ovo je ta charging current koja se javlja ovde, u diferencijalnoj jednačini, za buck converter. Na isti način, korišćenjem iste fizikalije, možete da uradite za boost konverter i za buck boost konverter, dakle nikakve naročite mudrosti nema, s tim što kod buck boosta morate da vodite računa o tome da izlazni napon negativan, jer postoje dva rešenja. Ok. Ako je to već tako, kako izgleda moja diferencijalna jednačina kojom opisujem buck konverter u discontinuous conduction mode? Vodite računa da je to idealizovan buck konverter, ovde nema gubitaka, a priča o gubicima će nam kasnije uvesti u mnogo veću komplikaciju sa računom. Odatle praktikum i softverskih alata u elektronici na vašoj drugoj godini, jer je mene užasno mrzelo da se bavim tim fizičkim poslom računanja do beskraja i uvek sam volao to da uradim pomoću računara. Dakle, ICH, dakle, CDV out po DT je jedno. Charging current V in sa RE, V in minus V out, kroz V out, nadam se da nisam pogrešio račun, to je ono što vam pravi celu stvar nelinearno. Šta vam je napravilo nelinearnost? Pa napravilo vam je nelinearnost glavna stvar izvor konstantne snage. I onda imamo minus G loada puta V out, minus I out. I ovo je moja diferencijalna jednačina, nelinearna diferencijalna jednačina koja mi modeluje discontinuous conduction mode. Dakle, ovo mi je non-linear dynamic model. Nelinearni dinamički model za buck konverter u discontinuous conduction mode. Super. Šta da radim s tim? Prvo, ovo RE mi u sebi krije, RE je jednako 2FSL, to je parametar, to je nekakva otpornost, R0, 1 kroz G0 ili tako nešto, kroz D na kvadrat. Dakle, vi možete da kažete da je 1 sa RE jednako da definišem kao GE, a da je to GE, ne znam da će tako da bude lecture notes, jednako D na kvadrat kroz 2FSL. Dakle, moja upravljačka promenljiva D na kvadrat se javlja ovo. Prema tome, C, D, D, out, po D, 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 V, in, prvo ću da napišem ovo. D na kvadrat, kroz 2FSL, 2FSL je nekakva otpornost, ajde da je nazovem sada privremeno R0. Ne znam tačno kako li, nisam pogledao sad beleške. Čekajte, mogu da pogledam beleške. Da, mogu bi da pogledam beleške i da proverim račun. Čak mi se nalaze beleške tu. E, evo da, current load. Ups. Aha, dobro. Dobro sam da vidim V in, dobro. Ups. Računska greška. Ok, nastavljamo. Samo moram da uključim vreme. Dakle, opšte je poznato da čovjek bolje vidi kad stavi naočare, te sam ja pogledao u svoje sobstvene beleške i čitao pogrešnu kolonu, pa sam zaključio da imam računsku grešku. Jedno mi se desi i to da kad nemam računsku grešku mi je žao što nisam imao, dakle pogrešio sam kada sam mislio da sam pogrešio, sve ok. Sad u čemu ovde poenta? Poenta je u tome da ovo postaje dosadno jer se bavite samo računom i onda je to idealno da se prebacite na neki program za symbolic computing da biste se bavili analizom konvertora u discontinuous conduction mode. Međutim,
U tom slučaju vi fizički posao prebacite na softver, ali razmišljenjem i konceptima se bavite vi. Pa ću sada ovaj ostatak da vam ispričam u duhu koncepta. Dakle, nisam pratio označavanje koje sam koristio u beleškama, međutim, to neće biti od velikog značaja, pošto i beleške nisu međusobno, ono rukom pisano nije konzistentno s onim što je otkucano, jer svaki put dobijete nove ideje kako je to lepše moguće da se obeleži. Dakle, nelinarni dinamički model jednačine je okej. Ja hoću malo da prepakujem tu jednačinu kako bih je linearizao. Hoću da ispetem ovo RE da bih moju upravljačku promenljivu, a to je duty ratio, izvukao da bude eksplicitno. Gde je duty ratio sakriven? Duty ratio je sakriven u emuliranoj otpornosti. Evo ga ovde, disk-R. Ok, i sad ja imam 1 sa RE, to će da bude nekakvo GE, što je D na kvadrat sa 2FSL. 2FSL je potpuno neinteresantan parametar. Dakle, L znam koliko je, to sam u steady state analizi odredio koliko je da bi imao odgovarajući ripple, da bi imao odgovarajuću veličinu kalema zagrevanja i koje što drugo. Dakle, hiljadu drugih razloga će da mi uzrokuje kolika je vrednost L, a ne upravljanje. Dakle, rešili smo, L imamo. Prekidačka frekvencija uslovljena gubicima, veličinom konvertora, raznim faktorima, ne upravljanjem. Ja sam je dobio kao rezultat. Dakle, to je neko ko je projektovao konvertora, to sam najverovatnije upravo ja, da je on to već odredio. Dvojka je uvek određena, zna se šta je broj 2. Ok. I to sam 2FSL spakovao u jedan fiksni parametar R0. Evo ovde da je fiksni parametar R0. Znači, D na kvadrat sa R0. To je sad ovo 1 sa RE. Onda imam Vin, pa onda imam nelinarni deo. Vin minus Vout kroz Vout. I ovo je ono što nam kvari stvari, što nam kvari pogled. Zašto nam kvari pogled? Zato što to pravi diferencijalnu jednačinu nelinarnu. Minus GL, V out, to me ne potresa ni najmanje, to je linarni član, i ovde imam minus I out. Ok. Ja sad hoću ovo da svedem na head quantities. Dakle, hajde ovako, da uravimo ovu jednačinu, i kada uravimo tu jednačinu, da vidimo šta mi treba da uradimo. Šta imam ovde? Imam da je DV out po DT, po DT, jednako, nekakva funkcija, dakle ovo je 1 sa C, C ću da prebacim na desnu stranu pa će da bude 1 kroz C, dakle to je jednako, okay. Neću da pišem sada to, nego će biti nekakva funkcija, dakle bude F, od čega? Dakle, C je parametar, parametre neću da pišem, GL je parametar, njega neću da pišem, dakle nije promenljiva, dakle to je neki broj koji je u modelu fiksan. Dakle, neću da pišem C, neću da pišem R0, neću da pišem šta imam ovde, DM nije parametar, menja se, neću da pišem GL. I out ću da pišem jer nije parametar, menja se. Dakle, neka funkcija čega? Duty ratio D. V in, onda V out, i onda I out. Ok, to je to. I sad, ja imam ustaljeno stanje. Ustaljeno stanje je steady state, izgleda ovako. Imam da je D veliko V out po DT jednako nuli, a to je jednako F, ta funkcija, od velikog D, velikog V in, velikog V out, velikog I out. Ok. Čemu ovo jednačine služi? Iz te jednačine mi smo izvodili na energetskoj elektronici 1 V out. Dakle, odatle dobijete koliko je V out. Kada ste to dobili, vi imate DC quantities V in, V out, I out. I sada moramo da uradimo prelazak na perturbaciju, odnosno na šemu za male signale. Hajde da uradimo to sada na brzinu. Moram da obrišem tablu, dakle, pauza. Ok, unpauziramo se, pošto je obrisana tabla, to je stoprana alkoholom, evo ga, unpauziramo se, imam još 10 minuta da vam to ispričam. E sad, gde smo? DV out po DT, to je steady state. Energetska elektronika 1 nam je rekla koliko je V out. Analizom ovoga, dakle, GL smo stavili za energetsku elektroniku 1 da je jednako nuli, onda je ovo ispalo, onda ste imali I out koje je tako kako hoćete, ovo ispadne, bude jednako nuli, rešite kvadratnu jednačinu, dobijete koliko je V out, baš je. Sljedeći korak je, uvodimo head quantities, uvodimo perturbacije. I sad, kažete ovako, ajde, od čega ćemo da počnemo? Da počnemo od D, on mi je prva promenljiva. Dakle, D je jednako veliko D plus D hat. Onda imam V in
V jednako V in veliko plus V in hat. Ovo ovde je zapravo V in srednje. I ovo D je D srednje. Šta god znači u D srednje može. Onda, što smo već pričali kod Evečka, V out je jednako veliko V out plus V out hat. I imamo da je I out trenutna vrednost jednaka, to jest srednja vrednost, average value, jednaka velikom I out plus I out hat. Ok. Sad šta vi imate? Imate jednačinu, dakle ovo je podeljeno sa C. Dakle, ovaj F je dobijen tako što ste prebacili sa C. Stavili ste ovo 1 kroz C ovde. Ovo ste spakovali u zagradu. Ovo C ste obrisali. I sve ovo, crveno, je vaša funkcija f. Ok? Od navedene četiri promenljive. Kada smo to završili, sledeći korak. Sledeći korak je da imate, da vam je d v out po dt jednako d veliko v out plus v out hat po dt, što je jednako d v out hat over dt, što je jednako, što je jednako. E sad, imate ovaj f, f od d, d in, v out, i out. Međutim, taj f je jednak nula. I on nam za upravljanje uopšte nije bitan. I onda šta imate? Imate plus, plus. E, taj plus je ono što je nam važno. To je df parcijalni izvod po d duty ratio. I to u ovoj mirnoj radnoj tački. Dakle, mirnu radnu tačku vam definišem, dakle, quiescent operating point. To vam je d veliko v in, veliko v out, veliko i out. Dakle, to je vaša mirna radna tačka. Ona je sa ova četiri broja definisana. Znači, df po dd puta d hat plus df po d v in, u mirnoj radnoj tački, neću da pišem ovde, ajde mi napišem, u mirnoj radnoj tački q, u mirnoj radnoj tački q, pa će ovde biti v in hat, pa će biti plus df po dv out, u mirnoj radnoj tački q puta v out hat, plus df po d i out, u mirnoj radnoj tački q puta i out hat. Ok, cute. Ovo već obećava katastrofu i milion računskih grešaka. Doduše, ja nisam napravio računsku grešku, međutim, već sam video da je sistem prone tu računske greške, da će to da bude vrlo verovatno da se desi. Dakle, vi dobijete da vam je dv out hat po dt jednako. Neki parametar, ja ću ga sad privremeno zovem a1, d hat plus a2 puta v in hat, plus a3 puta v out hat, plus a4 puta i out hat. Ovi parametri a1, a2, a3, a4, oni će se od predavanja do predavanja, od dana do dana, od sata do sata, od minuta do minuta i u okviru jednog predavanja različito zvati. I svaki put dobijete neku novu originalnu ideju kako logičnije da se zove ti parametri. Međutim, to su nekakvi brojevi. I tim brojevima dobijete linarnu kombinaciju ovih poremećaja koji vam daju poremećaj izlaznog napona. I to je sve. I ovo daje vašu funkciju prenosa prvog reda, odnosno vaše funkcije prenosa prvog reda, koje će vam biti HD koje je jednaka V out hat od S kroz D hat od S. Pa onda HV in koje će biti V out hat od S kroz V in hat od S i tako dalje. Još preostale dve funkcije prenosa. Ok, dakle, nećete imati ovo v out hat od s sa v out hat od s. Dakle, jedino ona neće biti, nije još dve, nego će biti još samo jedna, pa pošto je samo jedna, sad ću ja i nju da napišem často. Dakle, evo je da bude i ona h i out, koja je jednaka, dakle, ove su definisane tako da ispuštam Boba Eriksona i njegovu notaciju, kao v out hat od s kroz i out hat od s. Jer ovo v out je ovde sa jagan v out, to će da pređe na istu stranu i imat ćete tri funkcije prenosa. Potpuno isto kao i u continuous conduction modu, jedino što će te funkcije prenosa biti prvog reda. Jednostavnije da se projektuje povratna sprega. Šta više, ja čak imam i nekog prijatelja
koji je sklon da, pošto nije baš vičan da projektuje sisteme, da zatvara povratne sprege, lakše mu je da napravi discontinuous conduction modu, jer to je stabilnije, što on kaže. Ok, super, fajno ime. Dakle, evo ga, to je to. I sad kako ćemo ovo da naći? Jer vidite već da sam se ovde bio izgubio jednom, jer sam izgubio koncentraciju i pomislio sam čitajući sitna slova, koji zapravo nisu tako sitna, nego je to malo i do vida, to je relativnost. Mislio sam da sam napravio računsku grešku. Sad ja da nalazim te izvode, da ja to prebacujem sa leve na desnu stranu, to će da odnosi 7 sati. Naravno, ja to neću uraditi, jer sam to već uradio ja, tj. Nisam uradio već ja, nego je to uradio program za mene. Dakle, prebacimo se sada na ekran, i kad sam se prebacio na ekran, evo ovaj poseban predavački nalog, ja se prebacim ovde. I sad bi trebalo da vidite vaš sajt predmeta, energetska elektronika 2 kod mene na serveru, i kaže dinamički model konvertor u discontinuous conduction modu, to je tačka os. Kaže lecture notes. Evo lecture notes. Preliminar. Ovo je zaista lecture notes, nisam znao da sam pisao na engleskom, ali ajde. Dakle, da, i drugačija notacija, DT i tako dalje. U svakom slučaju jasno mi je o čemu je reč. Dakle, discontinuous conduction mod struje napon i to sam već sve crtao rukom iz objeka. Slučaj je bug, boost, to će kasnije biti važno. I evo vidite, ovo GL, što sam nazvao u predavanju GL, ovde se zove samo G, to je neka provodnost koja vam modeluje u okolini mirne radne tačke vaš potrošač. Čisto da napravimo malu generalizaciju. I evo. Onda uzmete, i ovde sam ja čitao pogrešnu kolonu, čitao sam boost umjesto bug, dakle, pogledate kako izgleda struja koju sam ja zvao ICH, to je ona struja koja ide prema paralelnoj vezi potrošača i loada, i evo je ta struja za bug konvertor. I evo kako izgleda nelinearni dinamički model. To ono što piše na vašoj tabli do duše ružnim rukopisom, ovde je latekom to ukucano i to izgleda lepše. Dakle, to je nelinearni dinamički model. Steady state equations, to ona je jednačina kada vam je dv out po dt jednako nula. I odakle dobijete ovu jednačinu? Iz te jednačine dobijete koliki je v out. Sećate se toga iz energetske elektronike ostale. Dakle, ovde ima puno bulky equations, jednačina koje su balke, koje su zametne, koje su glomazne, koje su kabaste, i to je najbolje, ja to recimo sa Vx maksimum ovim gledam. E, nevjerovatno. Linearizovani model, dv out het po dt. Pazite, ja nisam pogledao jer mi mrzi da čitam s ostale beleške za predavanje, ali mislim, mogu misliti kako vas nek mrzi. Opet, parametri A1, A2, A3, A4. Očigledno ne postoji neki inventivniji način da se to naslovi, samo što je redosled drugačiji. Počeo sam od dve auta, zato što ćemo prvi da preletim na levu stranu, V in i out D hat. Dakle, malo je redosled izmenjen u odnosu na predavanje. I evo ih parametri. Dakle, šta sam... Oni parcijalni izvodi se oče s posla reše u maksimu. Maksimum to eksport u latek, tako da ja mogu bez velikih računskih grešaka da to prebacim. I evo kako izgledaju vaše parametri. Dakle, vaše parametri A1, A2, A3 itd. izgledaju na ovaj način dobijeni. I to je tabelina. Dakle, to vam se nalazi standardno u tabeli. Ako imate konvertor koji mislite da možete da modelujete tako da je kondenzator idealan, da je prekidač idealan, da je dioda idealan i da je kalem idealan, što je zabavno, uzmete pa pretpostavite tako, a onda posle uzmete pa izmenite. Vidjet ćete da nije baš sasvim tako, ali liči. Dakle, neku sličnost imate, neki osjećaj imate na ovaj način, dobijen, međutim, prava stvar je kad uračunate i gubite. Šta je problem? Problem je što model gubitaka najčešće nemate. I onda, vi kad već morate da uradite merenje za upravljanje, kad već imate rezultate merenja prema kome projektujete, prema čemu projektujete upravljanje, onda vas baš briga za parametre modela, pa vi više njih ni ne određujete. Ali ovo vam daje neku dosta dobru orijentaciju gde se vi nalazite. Dakle, šta je ovo G0? Ovo G0 je verovatno recipročna vrednost onog mog R0. Jeste, evo ga ovde, definisano. Kao što vidite, rekao sam, nikad dva predavanja ne mogu da budu sa svim istim. Dakle, evo ga to G0 i to je to. I evo ga vaš model. I time smo završili ceo posao za impulsnu širinsku modulaciju. To jest, nismo baš sa svim završili celu priču za impulsnu širinsku modulaciju. Current mode kontrola je posebna tema i ona će kasnije da dovede do jednog doktorata i do još nekih priča, to ću da pričam na sledećim časovima. Dakle, mi ćemo sada da stanemo ovde kod current mode kontrola. Dakle, ovi parcijalni izvodi su nađeni, našao ih je program za simboličko računanje, pa ovo što ste čuli sada, to se zove maske su pale. Dakle, pale su ove korona maske, sa mog stola sam zapravo fotelju za njih.
Dakle, u čemu je stvar? Stvar je u tome da ovo imate tabelirano i imate gotovo. Kako se to računa? To se najjednostavnije računa tako što koristite praktikum i softverskih alata u elektronici. Kako je praktikum i softverskih alata u elektronici ušao u nastavu? Ušao u nastavu što je mene mrzalo da izvodim ove jednače. To je taj deo priče. Ne sad se postavlja pitanje, dobro, pa da li je to, čekajte, moram ovdje da pravim napred, da li je to ono što je sve? Da li ovo je poslednja reč u modelovanju discontinuous conduction model? Nije. Ovo je prva reč. Dakle, ovo je prva priča koja je onako najgrublji brutalni model. Šta možete da uradite? Možete da linearizujete na nivou loss free resistor. I onda kad njega linearizujete, vi možete da dodate ekvivalentnu serijsku otpornost vaše kondenzatora, evo ovdje sajan dvoj, dakle, evo je ovdje, i da vidite njene efekte. Onda, možda možete da dodate ovdje nešto što bi bilo RL ekvivalentno, EKV, dakle, otpornost Kalema, da vidite kako ona utiče. Onda možete ovdje da dodate nekakvu otpornost dioda. Onda možete ovdje da dodate nekakvu otpornost prekidača. Naravno, sve su to ekvivalentne otpornosti, ne baš one stvarne koje su, jer neće baš model da se gađa idealno. I to je ono što ćemo da uradimo na sledećem času. Dakle, na sledećem času ću da vam uradim linearizaciju switching cella i da onda taj linearizovani switching cell ubacimo u model. Ako neko hoće da radi master rad na ovu temu, do beskraja ima mogućnosti. Dakle, kako da se modeluje discontinuous conduction mod, dakle, uzmete, pa kažete, ok, imam gubitke, imam forward voltage drop na diodi, imam otpornost diode, imam otpornost prekidača. Kako ja to da uključim u model? Kako da ja napravim bolju predikciju nego ono što dobijam ovom linearizacijom i onom tabelom koju sam vam pokazao? Ok, ja se izvinjam zbog 2 minuta gubitka, zbog pretpostavljene računske greške koja se nije desila. I šta još? Nastavak u sledećem broju je linearizacija switching cella. Takođe, u sledećem broju ću vam ispričati, a šta se događa ako switching cell pokušate da primenite na modelovanje continuous conduction moda. I tu ćemo da završimo u okviru 3 časa celu našu priču o discontinuous conduction modu i njegovom modelovanju. Međutim, to, kažem, nije završetak, jer je matematički balki glomazno, relativno je i složeno i tu mogu da se pišu raznorazni radovi, uključujući i master radove, ukoliko ima zainteresovanih. To bi bilo to za danas.